Poštovani građani Niša, u ovoj novogodišnjoj noći je prilika da za trenutak usporimo i zastanemo. Naravno da se osvrnemo i na 2019. godinu, da sve ono što je bilo loše ostane za nama. Sve ono što je bilo dobro da unapredimo i učinimo ga još boljim. Da udružimo snage, da oprostimo jedni drugima, da udružimo i želje i zajedno uđemo u 2020. godinu duboko verujući da će nam 2020. godina biti mnogo bolja nego sve prethodne. U 2020. godini očekuju nas izgradnja novih fabrika, novih radnih mesta, novih zapošljavanja, mnogo onoga što je započeto da se završi i mnogo ostvarenja planova za grad Niš. Naravno, svim građanima Niša, svaku ličnu i porodičnu sreću i napredak u 2020. godini. Radujemo se praznicima, radujemo se jedni drugima, neka nam je srećna 2020.